ponedeljak ističe konkurs za generalnog direktora RTS-a. Vi ste negde u javnosti ili bar u jednom njenom delu viđeni kao neko ko bi bio na čelu javnog servisa. Danas je u petak objavio da se niko nije prijavio za to mesto do sada. Šta mislite zbog čega? Ja mislim da će do ponedeljka verovatno da se prijavi veći broj ljudi nego što do sada imamo podatke. Koliko ja imam informaciju iz medija, ali sa potvrđenim izvorom, dakle iz RTS-a, prijavio se do sada jedan kandidat. Očekujem da ipak to neće biti samo jedna prijava do ponedeljka, ali da ljudi verovatno čekaju u poslednji trenutak. Zašto? E to zašto ima najmanje dva razloga. Jedan je što smo mi takvi i u svemu čekamo poslednji trenutak. Drugi razlog, mnogo značajniji, je taj što neprijavljivanje pokazuje to da ljudi pre svega ne veruju, bez obzira na to što je u pitanju javni konkurs, da se stvari rešavaju na konkursima. Godinama unazad, za važne pozicije, ovde zapravo nije organizovala časna i poštena trka, a ovaj konkurs daje dodatne razloge da se u to sumnja, ne samo zbog toga što je u pitanju mesto koje očigledno veoma interesuje naš narod i zvuči atraktivno. Postoji i nešto zbog čega ja lično, pravo da vam kažem, pomalo sumnjam u dosledno sprovođenje časne namere. Ja mislim da se radi o tom, u krajnjem slučaju, zakonske obaveze. Status RTS-a u ovom trenutku meni bar nije jasan. Naime, RTS je doživeo transformaciju u javni servis, a onda se zbog materijalnih neprilika u kojima se našao nekako podržavio. U pravno-formalnom smislu on je i dalje javni servis. U suštinskom smislu, budući da se vratio jednim delom na budžet, on to nije. I u takvoj situaciji meni lično nije jasno kakav je status firme koju ti bi trebalo da budeš na čelu. Ono što mi se jako dopalo, da je RTS propisao da će komisija koja bude raspravljala o kandidatima glasati tajno. I nakon toga čujem da su neki koji su možda i planirali ili razmišljali da se prijave odustali. Što vam govori o tome da mi sa jedne strane bolujemo od toga da su ovde mnoge važne stvari bile godinama unazad nameštane. Vrlo lako može da se desi da nastane presedan, ali tragedija je u tome što je to presedan. Da se ovde namerno ovoga puta uopšte ne meša ni kabinet tipa vlade, koja je li sad delimično finansira RTS, pa se pre svega misli na vladu, a misli se i zbog moći prvog čoveka vlade, koji je definitivno veći i od moći predsednika. Ukoliko bi se pokazalo da se ne vrši pritisak, to bi bilo jako dobro i onda bi moguće je oni koji se nisu prijavili ili zažalili, ili bi moguće je konkurs bio ponovljen ukoliko se sve svede na jednog ili dva kandidata koja moguće ne odgovaraju jednom tako važnom mestu. Ili će neko od njih biti izabran zato što odgovara tome. I kada bi se to pokazalo da je to zaista bez upliva politike i samog kabineta vlade i kada bi ste i vi sami rekli aha, evo, generalni direktor je zaista izabran onako kako bi to trebalo da bude, da li biste onda bili spremni da konkurišete to za direktora televizije ili na neku uredničku poziciju u RTS-u nakon maja? Pa da vam kažem nešto za... Ne znam. Evo, iskreno da vam kažem, ne znam. Verovatno bih prvo želela da vidim šta se desilo sa ovim konkursom, a onda bih volela i da dobijem određeni broj informacija koje smatram relevantnim za donošenje jedne takve odluke. RTS pa i televiziju Srbije, dakle samo televiziju očekuju, ja mislim, vrlo teške vremena, jedan težak period. Ja bih lično volela da se shvati svest, da se pojavi svest o značaju
javnog servisa u svakoj državi, pa i u Srbiji, i da društvo u celini pomogne, između ostalog, i svojim ukazivanjem i kritikama da se to što pre desi. Ali taj konkurs, međutim, po meni ima jedan drugi problem, dodatni, a taj je što kandidat trebalo bi da toj komisiji izloži i svoj petogodišnji, makar okvirni plan. Meni lično, to bi bila druga stvar zbog koje se ja sigurno neću javiti, a to je što ja ne znam na osnovu čega, na osnovu kojih relevantnih podataka bi neko ozbiljno mogao da napiše plan, a da to nije spisak želja. Kada realno sagledamo situaciju, ti shvatiš da ti i nemaš relevantne podatke na osnovu kojih bi mogao da zauzmeš relevantan stav i da napraviš jedan ozbiljan biznis plan, a ne spisak želja. Dakle, opet dolazimo do te transparentnosti i finansije. Mi ne znamo, mi u ovom trenutku ne znamo, ja ne znam na osnovu kojih finansijskih izveštaja bi takav jedan biznis plan mogao da se pravi, ne zbog toga što RTS nema javne finansijske izveštaje, nego zbog toga što između onoga što su javni godišnji bilansi i onoga što je realno stanje, vrlo često postoje vrlo velike razlike u mnogim oblastima, u medijima naročito. Situacija nije baš tako slatka, kao što rekoh, pre svega zbog toga što mi u ovom trenutku zaista ne znamo ni u kakvom je zapravo statusu naš takozvani javni servis. Kažem takozvani zato što mu je deo tog suvereniteta i nezavisnosti u poslednjim godinama zapravo oduzet. Kada to kažete, mislite na ukidanje pretplate, ali pretpostavljam. Ja mislim na ukidanje pretplate i na stavljanje RTS-a na budžet, što je onda povuklo i određeno pravo državnih organa da se više mešaju nego što bi to smelo. I se osjeća to pravo državnih organa u programu RTS-a? Pa znate kako, delimično se osjeća, iako ja uvek pružam podršku dobrim naporima, a ja u RTS-u sada vidim dobre napore. RTS, istine radi, u ovom trenutku ima bolji program nego većina elektronskih medija, uključujući informativni. Dakle, on nije dovoljno dobar, on ima svojih mana, ali je on mnogo bolji od proseka koji mi trenutno imamo u Srbiji, i to je loše. Ali ono što je potpuno sigurno je da je moment u kome su građani pozvani da koji inače nisu izvršavali svoju obavezu u meri u kojoj je trebalo, potpuno prekinu da izvršavaju, dobili su dakle jedno opravdanje pred sobom i pred drugima i oni su prestali u ogromnoj meri da plaćaju pretplatu. RTS je ostao bez prihoda koji je neophodan za izdržavanje jednog tako velikog sistema i došao u ozbiljan problem. I onda smo imali šta, dragi građani? Onda je vlada Srbije, vaš novac, ne neki tamo sa kruške, nego isti taj vaš koji vi kao niste hteli da date kroz pretplatu, dala RTS-u jednim gotovo lex specialisom, dakle posebnim delom zakona, ali mu je na taj način oduzela njegovu nezavisnost u jednoj velikoj meri. Sada vidimo da se aktuelni premijer zaklinje da najiskrenije želi demokratsko društvo, reforme i put ka Evropi. On treba da uradi samo jednostavnu stvar, da nam tu svoju želju na dnevnoj bazi dokazuje. Ja bi uvek sa velikom radošću volela da se probudim ujutru i da kažem bravo nekome ko vodi ovu zemlju, ako za to postoje razlozi. Da li je za ove 3 godine od kada je SNS preuzela vlast bilo razloga za bravo? Jeste, bilo je razloga za bravo, pre svega u određenim namerama i hrabrosti, nažalost ne onoliko koliko oni na dnevnoj bazi pokušavaju da nam ispiranjem mozga saopštavaju da smo mi državni neprijatelji, malte ne, ako na dnevnoj bazi ne govorimo bravo za sve za što oni misle da treba to da kažemo, a za što zaista ne postoje razlozi. E sad, šta bi bilo bravo od vas za premijera kada je reč o RTS-u? Prvo, bravo bi mi bilo da danas za početak
kaže da je pogrešio kada je pozivao ljude da ne plaćaju pretplatu. Drugo bravo bi bilo kada bi prestali da lažiranjem određenih pojmova pokušavaju da kažu da taksa o kojoj se sada govori nije gotovo isto što i pretplata, jer to je gotovo isto, to je za građane izdvajanje novca za javni servis. I treće bravo bi bilo da se zaista uopšte ne umeša u ovaj konkurs koji je trenutno u toku i u neke buduće koji slede iza ovoga. I sad, u čemu se ogleda ta nezavisnost? I da to povežemo sa ovih, ne znam, koliko hiljada plata, kada generalni direktor kaže, ok, ja sad ovim svim ljudima da treba za mesec dana da isplatim plate, ajde da se ponašam onako kako se od mene očekuje. Dakle, u čemu se ogleda ta nezavisnost RTS u ovom trenutku? Evidentno je da tu ima problema. Evidentno je i inače u medijima da ljudi neće da priznaju da se na njih vrši određeni pritisak ili, što je po meni mnogo gore, da ako se na njih ne vrši pritisak, oni onda ne rade svoj posao kako treba iz jednostavnog razloga što onda određene stvari ne objavljuju i bez pritiska. E sad, ljudi misle da ako ne govore o tome da trpe pritisak, sebe spašavaju, ja mislim da između ostalog sebe i brukaju. Jer zašto onda imaju tako pogrešne uredničke odluke ukoliko ih niko ne pritiska? Ja bih volela da nam javni servis odgovori kako je moguće da čak ni u skladu s procentom, ajde da tako ironično i cinično i kako god hoćete se osvrnemo na opoziciju, dakle, opozicionih predstavnika i lidera partija koje nisu u vladajućoj koaliciji nema čak ni u procentu koji oni imaju u parlamentu. A dakle, to je nekih 7%, 6-7%. Nema ih. Jednostavno, vi to ne vidite i to nije dobro. Ksenija Milenković, nova direktorka Kancelarije za evropske integracije, ali i ministar Tasovac 2-3 dana posle nje, su rekli jednu identičnu rečenicu, a to je ako se u ovoj zemlji ovoliko priča o cenzuri, te cenzure nema. Sad, šta vi kažete? To je jedna od glupljih konstatacija koje sam čula od ljudi čiji intelekt inače veoma cenim. I Ksenijin, a naročito intelekt Ivana Tasovca, ono što govori o lošem stanju u novinarstvu jeste prećutkivanje određenih tema, nedovoljna analitičnost kod jako važnih tema, ne mislim samo o floskulu istraživačko novinarstvo, nego zaista elementarno nepoznavanje. Znači ja vidim elementarno nepoznavanje teme o kojoj određeni novinari pišu i odsustvo volje da se uopšte ta tema istraži. I sad, evo, na samom kraju da vas pitam i za ovu situaciju kada je polovina medija objavila, stradali u helikopteru, da su stigli u Institut za majku i dete i da je to nešto što je već gotova stvar, a nažalost se dogodilo da to nije tako. Dakle, možemo li, jel treba sad da očekujemo od svih medija da objasne na koji način su došli do informacije koja je tako lažna i da objave nešto nije tačno? Ja mislim da je elementarna dužnost da u ovoj tragediji svi postupe onako kao što je postupio za mene istinski heroj Vojske Srbije, gospodin Bandić, koji je, nažalost, po funkciji koju obavlja, bio onaj koji je, kako je rekao, dao nalog da helikopter poleti po naredbi ministra odbrane. Ali general Bandić, on je general, pukovnik, ali je za mene stvarno pravi heroj, je izgovorio ja sam izdao svoju komandu. Po nalogu sebi nadređenog. Volela bih da vidim svoje kolege koja će imati toliko pijeteta prema žrtvama, da kažu ja sam rekao pusti vest jer je meni rekao Pera Perić. Mislim da je to minimum
prema profesiji i prema žrtvama. Gospođo Lekić, hvala vam mnogo što ste govorili za istinu. Hvala i vama na ovoj prilici.